Draga deco, a i roditelji, uskoro će opet početi da izlazi časopis Zmaj. Mislim da je u današnje vreme jako bitno da se ne gledaju samo slike ili da se ne gledaju samo videi, već da se i pročita neka napisana reč, a bit će i nekih slika unutra. Tako da, radujemo se što opet izlazi časopis, kupite, uživajte.